I pozdrav svima i dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. U današnjem videu ćemo napokon izmeriti na ovom Peugeot Speedfight 100 kompresiju koja je, iskreno, jedva sam čekao da mi stigne taj uređaj za merenje kompresije, to sam posudio od jednog poznanika. Uglavnom, on je rekao da je ovaj uređaj koji sam ja dobio sad od njega jedan od najpouzdanijih za merenje kompresije. Tako da živo me interesuje kakva je sad trenutna situacija sa kompresijom, jer na satu piše da je prešao samo 3500 km, u što ja naravno ne verujem s obzirom na stanje skutera, tako da mislim da je kompresija možda na nekom minimumu ili ispod minimuma. Zašto sve to radim zajedno sa vama? Zato što nisam neki ekspert za skutere i iskreno baš mi znači svaki savjet koji dobijem u komentar, kao i na prošlom videu, tako da u biti neki ljudi i neki od vas su već prošli te probleme, imali su slične probleme kao ja na ovom sad skuteru i mogu mi pomoći tako da ga mogu prije usposobiti, popraviti i izvući maksimalne performanse iz ovog skutera. Uglavnom, što sam čitao po forumima što se tiče same kompresije, čitao sam da fabričke kompresije uglavnom skutera budu oko 12 bara, znači, ali mnogi kažu da čak i Ganz novi ovi skuteri imaju oko 10 bara kompresiju. I uglavnom, znači, kompresija do nekih 7 bara je ok, ispod 7 je već onako lošija kompresija, ali ide do nekih 5 bara. A kad je ispod 5 bara, onda uglavnom treba i da se menjaju karike i jednostavno onda više nije za vožnju. Uglavnom, moj neki cilj imat barem tih nekih, ako je original, ajmo reći 10, da ja imam nekih 8 bara kompresije i s tim bi ja bio zadovoljan. Ne bih htio da sam na nekoj sredini, već ako imam skuter želim da imam ono skoro maksimalne performanse koje on može da pruži. Tako da ispod 8 bara sve što bude bit ću nezadovoljan. Uglavnom, sad ću vam pokazati uređaj kako izgleda. Ovo vamo je taj čuveni uređaj za merenje kompresije. Vamo nam je barometar i piše koliko bara ima ovoga. Znači, to bi trebalo biti 8 otprilike po meni, neke, što bi mene zadovoljavalo. Mada sve preko 5 bara je, ajmo reći, ok za voziti. E sad, zašto je ovaj uređaj pouzdan? Zato što on ima vamo nepovratni ventil koji zadržava kompresiju u samom uređaju. I još ima jedan ventil dodatan na ovom crevu. Evo ga, vamo još jedan dodatan ventil koji zadržava i u crevu kompresiju. Tako da se ta kompresija, ako bi je slučajno vamo gubili, ne bi je gubili na crevu. Tako da imamo 100% sigurnu kompresiju. Što bi se reklo, e sad, šta je vamo? Vamo su nam nastavci. To su nastavci koji, kada se sveđica izvadi van, se zašarafe u cilindar. Nakon toga se zašarafi ovo crevo u njega. I onda se ovaj nastavak stavi gore. Nakon toga alnasujemo i gledamo kakva nam je kompresija. Znači, imamo vamo različite dimenzije. Naravno, ovisno o našem skuteru, koji promer trebamo. Ja mislim kod mene da će biti ovako nešto ok. Sad ću baš da uzmem svećicu pa da uporedimo to otprilike. Da, to bi bilo to otprilike, to je ta neka veličina. Ovaj je recimo prevelik, preširok je. A mislim da bi ovaj bio nekako, da ovaj je premali, znači ovo je ta naša širina koja će nam trebati. E sad, što se tiče ovog uređaja, ima tu još nekih stvari za koje ja ne znam ni za šta služe, pa eto, ako neko od vas zna za šta ovo služi, ovaj vamo nastavak, ne bi bilo loše da mi kaže, možda se može još nešto ovoga ispitati s tim. Tako da, eto, to je taj uređaj. Sad ćemo da skinemo sic na skuteru, da pristupimo do svećice i onda ćemo da izmjerimo tu
kompresiju pa da vidimo koliko je motor zdrav u stvari. To će nam pokazati sve o samom stanju motora, koliko je dobar i da li treba nešto intervenirati što se tiče tih karika ili jednostavno je ok ovako kako je. Iskreno ja se nadam da je dobra kompresija pošto stvarno dobro pali, fino radi, jedino ne vuče baš nešto dobro, to nisam baš nešto zadovoljan, ali uglavnom doćemo i do toga, to je možda i do auspuha, možda i do karburatora, može biti sto stvari, jer te dvotakne mašine su dosta osjetljive, sve se mora pogoditi da bude savršeno, da bi funkcioniralo kako treba i da bi imali one maksimalne performanse. Ništa ekipa, bacamo se na posao. I evo nas ekipa, skidamo sic. Ove šarafe od sica, iskreno na skuterima najbolje nikad ni ne vraćat, zato što malo mora nešto da se popravi na njima, tako da ovaj sic već skidam stoti put. Prvo sam menjao svećice, pa me karburator sezo, pa nisam imao struj, tako da ovaj sic je više bio skinut na skuteru nego namešten. Naravno, dok ga sad nisam osposobio da funkcioniše. Vamo nam se nalazi svećica. Malo jeste nepristupačno, ali može se doći s ovako jednim nastavkom bez problema. Evo ga, svećica je vani. Kao što vidite, krem boja je, znači da bi smesa trebala biti ok zraka i benzina, da je ok podešena. Dobro. Sad bi trebali ovo zašarafiti unutra, ali nezgodno je uopšte doći do cilindra, zato što možda bolje da navrnem na crevo. Tako, malo ću jače zavrniti. E, sad ću probati sa crevom unutra da ga dobijem. Ovo je normalno kompresorski ovaj ulaz. Sad ćemo da merimo kompresiju, samo malo da ključ nađem. E, i ljudi, da li ste spremni za trenutak istine? Da vidimo šta nas očekuje. Evo, kao što vidite, imamo samo 6 bara od mogućih 12. Znači, snaga nam je na pola. Evo, ovo je dobro, čak ostane taj pritisak i kad se skine crevo zbog ovog tu ventila. Imamo naših 6 bara, što je dosta loše. I ekipa, ustanovili smo kakva je kompresija, znači nije se desio onaj najgori scenarij da nam je kompresija recimo 4 ili 3.
ali iskreno nisam zadovoljan. Ne znam, pišite mi u komentare vaše mišljenje što se tiče kompresije. Ja mislim da bi trebao promijeniti, barem probat karike promijeniti i da bi dobio dosta više kompresije. A sad dalje ćemo vidjeti kako ćemo ga tunirati, da li ćemo cilindar portovat ili ne, da li se to isplati malo da dobijemo tu još snage. Uglavnom sad ćemo još popraviti ovu kurblu, nabavio sam kit za popravak kurble, tako da mnogo je bitno na ovim skuterima pošto imaju te nepouzdane akumulatore da se sredi kurbla, tako da ćemo sad na brzinu i kurblu srediti. Bacamo se na posao. I evo ga ekipa, trenutak istine, da vidimo da li radi. Probat ćemo još jednom. Uglavnom ekipa, to bi bilo to za ovaj video. U narednim videima može nas svašta očekivati, to jest zavisi šta će mi prvo stići, sigurno ću naručiti nove karike, planiram menjati auspuh na njemu, možda ćemo raditi novi karburator isto. Uglavnom pišite mi u komentarima vaša mišljenja, naročito to što se tiče kompresije, kako se to vama čini. To bi bilo to za ovaj video, a mi se vidimo kroz par dana u sljedećem videu. Veliki pozdrav!